Dan žena u srpskoj zajednici u Čikagu obeležen je poslovnim skupom na kojem su žene imale priliku da predstave ono čime se bave. Pa danas slavimo Dan žena 8. mart. Imamo puno naših ženica koje nešto svoje reklamiraju. Imamo različite biznise od cateringa do prodaja sveća, do štrikanja. Naravno, ženice su došle na ručak, na branč, tako da smo zadovoljni što smo svi zajedno. Da li ovaj skup pokazuje da su žene moćne ovde u Čikagu, u Americi? O da, svakako. Pokazuje da su žene i da je ta ženska energija jako lepa energija. Za sve imamo žene iz raznih biznisa. Kako je to biti posebno žena u Americi? Kad možemo da radimo ono što stvarno volimo iz srca. Nije jednostavno jer svi imamo i svoje porodica i dece, ali mi žene možemo to da sve ishendlamo lepo, jel? Prelepo. Među divnim ženama uvek je biti lepo žena i sa divnim muškarcima uvek se lepo osjećam kao žena, da. Kako je to biti posebno žena u Americi danas na Dan žena? Radno, u svakom slučaju radno. Zna se što treba da bude jedan muškarac, da treba da bude jedna žena, tako da s te strane nismo neki veliki pobornici nekog laktanja među polovima, nego jednog zajedništva. Prosto ne želimo da gledamo život kao borbu. To je naš izbor. Ovde smo zato što uživamo i radimo ono u čemu uživamo i nadamo se da ćemo tako nastaviti. Žene sa naših prostora koji žive ovdje u Americi pokazale su da mogu da uspeju u svakom poslu i na tržištu sa velikom konkurencijom. Ja nisam znala da nas ima ovoliko dok se ovaj event nije dogodio i dok svi nisu isplivali na površinu. Naravno, svaka žena je pre polaska kući dobila i cvet na poklon. Pošto je ova proslava privukla veliki broj zainteresovanih, već se planira ovakva proslava Dana žena i za sledeću godinu. Specijalno za RTS i Čikaga, Aleksandar Žigić.